Aleksandar i Boban Almažan su osnivači Almazan Kitchen, netipične emisije o kuvanju. Autentičan pejzaž u kombinaciji sa unapređenom tehnikom snimanja i inovativnom produkcijom, pripremu obroka pretvara u pravu avanturu koju trenutno prati više od 3,8 miliona pratilaca na YouTube kanalu. Dobro večer svima. Ćao svima. Drugačiji zovu Google. Jeste. Mi smo Boban Almažan, Aleksandar Almažan, on je moj bratanac, je njegov stric. Mi smo danas došli ovde, i ovo je jedna od naših retkih, zapravo možda prvih pojavljenja u javnosti. I za vas koji ne znate, Almažan je naše prezime. Pošto je naša ciljna grupa u Americi, a oni na slovu Ž nemaju jednu kvačicu, zovu nas Almazan, mi smo Almažan Kitchen. Mi smo sa ovim poslom počeli da se bavimo, kako reče gospodin, kako beše šerpica. Tako je, vaj vaj. Zar, vaj vaj nisu neke nudle? Nudle kineske, da. Mogli bismo da pravimo zajednički video, ali ne da kuvamo njega, nego nešto. Nego nudle. Kombinacija, da. Zbog čega... Kako vam rekao, mi nismo rešili da radimo ovaj posao snimeći bilo šta. Mi smo dobro promislili šta da uradimo. Mi smo se pre toga bavili nekakvim drugim poslovima, uglavnom su kreativne prirode. Kovani smo muzičari, kovani likovni umetnici, tako da smo samo to prebacili na jedan novi medijum koji je postao popularan, YouTube. Znači, mi smo pre svega dobro razmislili šta da stavljamo na taj YouTube, gde je ta velika rupa, čim YouTube nije zakrčen. Kad god se pojavi neki novi medij, uvek se tu desi jedna velika navala, jedna gužva, jedna pretrpana svim i svačim gomila kiča, šunda, neukusa, nekvaliteta, i onda smo mi tu videli jednu priliku. Dakle, rešili smo da svetu ponudimo, neskromno rečeno, jedno remek delo, kako je gospodin Koselektor rekao, zašto ne nešto drugačije od onoga svega što je do tada bilo na YouTube-u? A na YouTube-u, ako smo razgovarali, ako smo pre toga mogli da gledamo emisije sa kuvarskog sadržaja, koje su bile uvek u nekom fancy ambijentu, sa nekim brbljanjima, kako ja sada pričam ubrzano posle kafe, sa nekim modernim gadžetima, u nekim ivericama, plastičnim činicama, mi smo hteli da to sve okrenemo skroz naopako. Znači, da damo jedno remek delo, koji ima sve atribute remek dela, ali znači potpuno drugačije i neviđeno do sad. To je znači osnovni atribut svakog remek dela, kao prvo je da bude avangardan, da bude ničim izazvan drugim delom. Znači može da bude inspirisan, ali nikako kopija. Plagijatima kraj. Znači to je bila osnova i mi smo znači od starta počeli da osmišljamo naš sadržaj koji bi morao da ima te osnovne atribute remek dela. Kada smo startovali, prvo je moralo da se razmišlja i o marketingu, jer danas, kako ste vi već to ovde rekli, marketing je nešto što će šta god da prodajete ipak biti osnovna i onak najpotrebniji uslov za ulaženje u neki posao. A tome bi mogao da kaže ono što. A kao što je Boki rekao, kada smo krenuli da radimo, postojalo je pa na desetine hiljada kanala koji se bave kuvanjem. Fokus je uvek bio više, da. Fokus je na svakoj emisiji i na YouTube-u i na televiziji bio uvek na kuvara. Kuvar priča, hrana se sprema, u fokusu je kuhinja. Niko se zapravo nije setio da priđe malo bliže, da hranu snima iz nekog drugog ugla i da je prikaže, jednostavno da izbaci kuvara iz priče, da prikazuje samo hranu. Kada se kanal pojavio, mislim, nekako je moralo da se počne zapravo, krenulo je od pravljenja logoa. Taj logo se pojavio jako brzo zapravo, kasnije je to postalo robna marka, o tome ćemo kasnije. Mi smo krenuli da objavljamo klipove redovno, sad me podsjeti koliko redovno na početku. Pa prvo je to bilo više ne tako rad, bilo je, pošto smo tim poslom smo se mi bavili bez pre sveg vremena što smo počeli da razmišljamo to kao da je to sad naš posao. Mi smo jednostavno išli u šumu, kuvali neku lepu hranu i usput ponese on svoju kameru, mi to lepo snimimo, i onda je to bilo jednom nedeljno, u dve nedelje, kad nam se svidi lepo vreme, danas idemo da radimo. Nije se zvalo jednostavno poslom, a onda je posle to počelo da traži svoj tok.
Da, zapravo bilo je dosta prepreka, jer svako ko je čuo da ćemo se baviti time, ja se ne sjećam da je neko pružio podršku, da je rekao kao to je dobra ideja, to će vam doneti nešto. Ne, uvijek su ljudi bili kao zašto bi to snimali, zašto bi se bavili time. Ko će to da gleda? Ko će to da gleda? Tržište je prepuno, vidite YouTube, koliko već kanala postoji, koliko televizije postoji, Jamie Oliver, Gordon Ramsay, kao nećete biti zanimljivi. Međutim, mi smo nastavili da radimo, nismo na to obraćali pažnju. Prvi raz se desio kada je naš video objavljen na Telegrafu, Telegraf novine. Da. Tad mi to mi je Boki javio. Da. Bila je punjena pljeskavica, koliko se sećam. Tu se desio neki rast od, ja mislim, da 10.000 pratilaca. I kasnije jednostavno se to nastavilo. Marketing se svodio bukvalno na odabir recepata, jer smo mi pratili naše ciljne grupe. I ciljne grupe su bile, Amerika je bila možda 90%, 90% gledalaca je bilo iz SAD-a, tako da smo snimali ono što oni spremaju, ono što oni vole. Burgere, stekove, na to smo se bili fokusirali. Sad o hrani više može Boki da kaže. Da, mi smo zapravo spomenutu gospodu Ramsaya, Jamie Olivera, stavili veliki problem. Znači, oni su ušli u jedan šablon koji je prolazio, prodavao se, bili su nenormalno gledani. E sad se pojavili neki likovi tamo iz neke rupe na YouTube-u Srbija, mislim da na toj mapi njihovi mi ne postavimo jednostavno. Pojavili se neki likovi sa nekim ogromnim pregledima koji rade nešto potpuno drugačije. Što je to značilo? Njihovim menadžerima, njihovim savjetodavcima, verovatno, sad oni moraju da idu u šumu da lože vatru. A verite mi, to se mnogo razlikuje od onoga što rade oni. Da ne pričam sad konkretne stvari, vi ste već otprilike se opisali, ali, znači, konkretno, euroamerička ringla, recimo, od kilovat i po snagi maksimuma, znate, imate tajmer, imate vreme, imate... A vi dođete u šumu, založite neku vatricu koja ima 30 kilovata, 40 kilovata, a treba da napravite holandeze sos da vam treba 80 stepeni. Kako to da uradimo? E sad, mi smo to uradili, zato što imamo ogromno iskustvo. Mi smo vatru založili milion puta pre toga. On je milion puta pre toga snimio sam iz svih uglova. Mi nemamo snimateljsku ekipu, nemamo rasvetu, nemamo zvuk, nemamo niku, nas dvojica i šuma, to je to. Zapravo, ubacio bih se da naš rad se razlikuje i kanal se razlikuje po tome da kod nas ne postoje režija. Naše snimanje je od početka do kraja, znači koliko imamo oko 600 filmova trenutno, čista improvizacija, uvek je bilo tako. Znači mi dođemo i... Sve vreme. To je ovo. Da. Mi nismo znali da će ovo tako da izgleda pre nego što smo došli tu. Dođemo i na licu mesta, jednostavno odlučimo šta ćemo da koristimo, koje ćemo objektive da koristimo, koje uglove, šta će biti priča, šta će biti neki uvod. Tako smo uvek radili i tako radimo i danas. S tim da je tehnika, dosta smo se bazirali na kvalitet, jer smo znali da će u nekom trenutku da se pojave kopije, kojeg zapravo sada ima na hiljade. Tako da smo se bazirali na kvalitet i napredovali sa opremom. Krenuli smo od nekih prostih kamera, završili smo opremom za, bukvalno za Hollywood i... I to slično važi i za hranu. Mi smo takođe te svoje kolege, da ih nazovem, koji nas kopiraju, stavili u takođe ogroman problem. Kad dođete u tako neprilične uslove za pripremu i za snimanje, pripremu hrane i snimanje, a da dobijete dobru hranu koja je jestiva i da dobijete dobar film, to je praktično nemoguće. Svi misle da je moguće. Gledaju kako ova dvojica uživaju, vidite kako je to lepo. To sve lepo gori vatrica, oni uživaju, ptičice se čuju. Međutim, na tom terenu, to je jedan pakleno, težak, naporan, stresan rad. Kako je rekao jedan moj Britanac, kaže, vi ste baš imali sreće, kako ste jako lako i brzo uspeli na YouTube, on kaže, pa imali smo sreće oko 600 puta, znači 600 filmova sa mučenjem, pečenjem na vatri, sunce, komarci. Mi zapravo nemamo neuspešne videe, nikad nije bilo da nismo uspeli da snimimo recept koji smo zamislili. Ono što je isto razlikuje, radimo sa prirodnim svetlom, znači nemamo nikakvu veštačku rasvetu, to je isto drugačije. Šta je suština cele priče? Mi sad možemo o ovome, kako smo uspeli, da pričamo jako dugo. Ali po meni je srž zbog toga zašto smo ovde, o čemu je bila uvodna priča, fenomenalna, već je sve rečeno, znači mi sad otprilike samo ovo kitimo sa strane. Znači, ako se bavite kreativnim poslom, nemojte kopirati, budite avangardni, budite kreativni, jer kreativni posao nije blagoslov, kako to svi koji misle da nisu kreativni, i tu ste grupu izdvojili da ih je više, zapravo, to je jedan teret. Vi ste osuđeni da radite kreativan posao. Znači, razmišljajte kako da napravite drugačije. Kako da bude why not? Zašto da radimo nešto što svi već rade? Kako radi gospodin sa TikToka? Zašto kako svi rade?
Da napravimo nešto drugačije, drugačiju frizuricu, nešto drugačije, bilo šta drugačije, da iza vas ostane nešto korisno, nešto ste stvorili. Ako vi radite kopiju, koliko god da ste tome dobri, vi ste drugi razred, kopija ste, nikad nećete biti prvi. Ako hoćete budete prvi, morate budete nešto novo, nešto avangardno, nešto inovativno, skroz drugačije. E, kao što se desilo sa našim proizvodom zapravo, a prvi Why Not je bio kanal, drugi Why Not je bio naš nož, mnogi znaju. 2016. godine se u klipovima pojavio nož koji ima poseban oblik, skroz je bio drugačiji. Naš nož koji je postao brend našeg kanala ili brendirao nož, nije sada više to bitno, je posebno priča koja se apsolutno uklapa u ovaj model koji je opisao pre svih ovde nas, kako sam zapamtio, ko se lektor nama. Hvala vam zbog inspirativnog govora. On nas je bukvalno okrenuo da sada pričamo nešto skroz drugačije, nešto smo promenili. Šta se desilo s tim nožem? Znači, mi smo kuvali, snimali filmove i sve vreme, kao kada vas nešto svrbi u životu ili vam nešto smeta, zašto ne bismo napravili konačno jedno oruđe koje može da obavlja 100 funkcija odjednom i tu sliku koju mi predstavljamo svetu, znači taj neki almažan kitchen doživlje u prirodi, kako vi uživate, ložite vatricu, samo ne treba tu sad ceo set nekih noža, ceo set nekih mešalica, špahlica, sve to, da li to može da postoji u jednoj spravi? Može. Ta sprava se zove almažan kitchen nož. I ona je, otkad je napravljena, dizajnirana, posle je naravno dobila isto kao i sve milijardu kopija, ona je doterivana i danas smo došli do jednog bukvalno skoro savršenog, rekao sam savršenog noža, zato što nikad nije kraj u savršanju. Dobili smo perfektno sečivo, full tank sečivo koje prolazi kao laser i kroz najžilavije, najtvrđe, sečivo koje može u slučaju da u toku snimanja neđe medved, može da ostane bez glave. Znači, jedno sredstvo koje može i da meša i da bude lopatica za premeštanje hrane, pa može da bude usitnjivač sa druge strane. I, naravno, čim se pojavio na filmama, krenulo je odmah kopiranje, odmah imitiranje i onda se, naravno, opet morao onda dobije novi posao da to sa neke strane zaštiti. To je bio, verovatno, najteži deo priče, zato što je kao proizvod, prvo je krenulo par pitanja zapravo u nekoliko filmova, kao kakav je to nož, pitao je jedan čovjek, pa je pitao drugi. Skroz čudan. Pa je pitalo njih 10. I ja sam pomislio, eto, why not, zašto ne bi probali da prodamo taj proizvod? I mi smo krenulo je sve od jednog noža, samo jednog proizvoda, a mi smo pokušali to da prodamo i to je otišlo odmah zapravo, posle nekoliko sati. Onda smo probali da prodamo 10 i to je otišlo i zapravo javio se problem jer nismo imali toliko noževa koliko ljudi hoće da kupe. I trenutno smo došli do toga da se noževi proizvode u Srbiji, u Pomoravlju. Više generacija noževa postoji, više tehnologije, tu mnogo eksperimenata je bilo da bi se nož doveo do savršenstva, do kog je Boki rekao. Non stop eksperimenti i danas ne prestaju, znači mi usavršavamo to maksimalno, jer se stalno pojavljuju i kopije su počele da proizvode svetski najpoznatiji brendovi za proizvodnju noževa i dobili su kroz tagove... Da, nećemo da pominjamo brendove, ali su zaista jako poznati. Neka imena. S tim da je oblik noža patentiran u Americi, s tim da je, kad sam vidio prve konkurente zapravo koji su krenuli, oni su krenuli da govore kako je taj nož njihova ideja, kako nije naša, kako su oni prvi koji su to napravili, a zapravo su Indusi iz SAD-a. Tada sam rešio da se nož zaštiti, da se zaštiti robna marka, taj Paradajz, u Americi, u Evropskoj uniji i u Srbiji. Tako da što se tiče naziva, nemamo konkurenata i kopija, ali što se tiče oblika, trenutno ih ima na stotine. Da, takođe kvalitet ne može niko da iskopira, zato što na njemu radimo, baš predano radimo, zato što nam je stalo ono što sam malo pre rekao, hoćete da budete prvi, moramo ga stalno doterivati. Jedino je nezgodno kada neko kupi nož, pa onda posle toga mi napravimo usavršeniju verziju, onda on ponovo sad mora da kupi tu savršenu verziju, jer zaista se razlikuju. Nema granica usavršavanja, a nož je bukvalno, kako bih rekao, komad metala sa dva komadića drveta, zakovan na zakivcima i mislite da tu više nema dalje priče. Ima i ona ne može da završi kraj. Kako bih rekli u našem narodu, ne može jare pare, može. Može, kreativno, tvrdoglavo, napred, uporno i vredno. I početak priče je zapravo da mi nismo ni imali website, mi smo na početku te noževe prodavali, ja sam zapravo, pošto Boki ne zna engleski, on je u Srbiji. Znam ruski. Da, pa dobro, znam i ja malo. Prodavali porukama preko Facebooka, znači ljudi su se javljali, ja sam pisao, nož je koštao 250 eura, čekao se pola godine,
to je bez futrole i bez dostave. Znači, sa dostavom je bio 300 eura. Pola godine se čekao i ljudi su kupovali. Bez problema su čekali. Čekali, kupovali i to bukvalno nismo mogli da prodamo. Znači, u nekom trenutku kažemo, ok, nemamo trenutno, izvinite, sačekajte pola meseca, mesec da stignu zalihe. Kasnije smo krenuli da dodajemo nove proizvode, onda smo već otvorili website i krenulo je kako je krenulo. To ima mnogo koraka u marketingu dalje, dok nismo došli do trenutka gde smo trenutno. Dakle, mislim da je poruka jasna, ne znam još koliko imamo, mi prebrzo pričamo, još vremena još malo, ali shvatili ste poruku. Znači, mi smo sad ušli i u druge mreže, malo smo pokušali sa TikTokom, što nas je, baš mi je drago što nas je pitao kolega da li smo nešto uspeli. Mi smo tek onako eto stavili na TikToku, počeli da radimo, počeli nešto na Instagramu da radimo i sad to je više prestalo da bude komercijalni ugao našeg poslovanja. Znači, nama je dalje najvažnija to svima savjetujem koji se bavite kreativnim poslom. Znači, nemojte odmah da posmatrate sume koje vas očekaju za tog posla, gledajte da se bavite poslom u kome uživate. To mislim da pokazuju naši filmovi. U ovome se zaista uživa, kako da sam rekao da jeste napona, ipak uživamo, priznajem, posle ovog snimka, ovo morate da jedete. Znači, mi to moramo posle da pojedemo. I ovo mora da izgleda dobro, to smo možda preskočili da kažem, da hranu, za razliku od konkurencije, čak i onih najviše, najpoznatijih svetskih kuhara, da je krajičkom oka kad pogledate, vidite da se montažom izvuku. Mi to nemamo. Mislim da se to vidi, zato što radimo s ljubavlju, radimo sa željom da radimo. Mi jedva čekamo da odemo u tu šumu, zašto bismo išli, ne znam, u gradske gužve, u grani čelik, gradu su svi danas maltene zakrčeni, svi su isti, zašto ne bismo došli ovde i uživali, a da to bude isplativo? Zar ne može bolje od toga? Hvala vam.